17. regionalni sajam privrede na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi biće održan 26. i 27. septembra. Najavna konferencija manifestacije održana je u fabrici kolača Stamevski, moj slatkiš u Staroj Pazovi, koja je i partner ovogodišnjeg sajma. To je porodična kompanija sa tradicijom dugom preko 70 godina i kao takvi važe za jednu od vodećih poslastičarnica u regionu. Velika i pozitivna poslovna klima uopšte u Staroj Pazovi i šire doprinela tome da se i mi kao privredni subjekata i mnogi drugi u drugim branšama osjećaju dobro, investiraju i veruju u ovaj ambijent u kome živimo i radimo. Zaslužni za održavanje manifestacije već 17. put su Regionalna privredna komora Sremskog okruga uz podršku Razvojnog fonda Vojvodine i opštine Stara Pazova na čelu sa predsednikom Đorđem Radinovićem. Stopa nezaposlenosti je jako niska, ja ću samo reći jedan podatak da je 2013. godine građana opštine Stara Pazova u stalnom radnom odnosu bilo oko 9.500, da se ove godine približavamo brojki od 30.000 zaposlenih građana naše opštine. Ništa drugo ne bi na tu temu ni rekao, sem što bi poželeo da ovaj sajam kao i prethodni protekne u jednoj lepoj atmosferi, da privrednici koji budu izlagali i koji budu posetili sajam imaju kontakte da nešto ipak i dogovore i završe. Ja sam neko ko pamti ove generacije. I kada je bila otvorena pekara i pošto sam ovde stanovnik dugogodišnji, tako da znam koliko je ova kompanija, kako se razvijala i koliko je napredovala i zaista jedno veliko prijateljstvo. Direktor Regionalne privredne komore Sremska Mitrovica, Predrag Mujkić, pohvalio je opštinu Stara Pazova, čije su investicije u prošloj godini iznosile rekordnih 152 miliona evra. U samoj strukturi investicije strani kapital beleži 70%, domaći kapital beleži 28%, a hoću da kažem da s obzirom da je i prosečna zarada za period januar-jun 87.500, a u junu je bila 88.500 dinara, što znači da i našim i stranim i domaćim investitorima, odnosno i domaćim stranim kompanijama, nije problem da plate dobru i kvalifikovanu radnu snagu. Spoljnotrgovinska razmena opštine Stara Pazova za period januar-jun ove godine je već dostigla 1,2 milijarde evra i samo da kažem da još u septembru 2024. godine na teritoriji opštine Stara Pazova posluje približno 1400 privrednih društava i oko 4000 preduzetnika. I ono što mi je najbitnije je da su sad polako i privrednici prepoznali sajam privrede u Novoj Pazovi kao mesto susreta, razmene ideja, usluga, proizvoda, iskustava, odnosno mesto na kome treba da se okupe. Tako da nadam se da ovaj 17. će nam proći uspešno, a i da ćemo ovu našu uspešnu saradnju nastaviti još dugi niz godina. I ove godine će sajam privrede biti idealno mesto za razmenu iskustava i ideja, za sklapanje novih poslova, ali i prilika za pronalaženje radnih mesta, obzirom da je broj izlagača već sad premašio brojku od 120.